Kiel igra duboko odbrani, Lauge. Nema faulu u napadu, ali ima greške kod dodavanja za pivotmena, prvi u kontri Klein. Oho, ispao je Anderson. Šta je uradio sada Dominik Klein? Ovo nismo videli još. Ovo nismo videli još. Šta je hteo Dominik Klein u ovoj situaciji? Nadam se da ćemo vidjeti usporeni snimak, brate. Ovo je, rekao sam, brate, neverovatno. Pa zvali, zaista sam šokiran. Ne znam šta se dešava. Da vidim. Dobro, oduzeta lopta. Alo? Anderson je izašao da preseče dodavanje. On je okrenuo glavu, bacio loptu. Ovo je za kolegu Gorana Svilara.